imaju i neku materijalnu korist što nekom drugom čine zlo? Ređe je da imaju materijalnu korist. To je ređe, ima i tih slučajeva. Naprimjer, ako je partnerska firma, pa sada ovaj hoće da se otcepi, onda on njega blokira da bi on imao uspeha, radi na tome da ima on uspeha, da ovog blokira. Ima i toga. Ali to su ono što čime se ja susrećam, znači svakodnevno, nije toliko izraženo to koliko je izraženo zloba, ljubomora, mržnja, zavist i osveta, kažem osveta velikim slovima. Nekad ljudi čak ni ne znaju ko im se sveti i zašto im se sveti. Znači, za neke ljude čak i zaborave da postoje, u njihovom životu su bili mesec, dva i napravili im haos od života i povukli se. Ovi ne znaju uopšte, oni sumnjaju na neke ljude koji su oko njih, a uopšte to nisu ti ljudi. Znači, šta da vam kažem, ljudi su čudo.